Hola. Chao. Słuchaj. A koliko si već dugo u ansamblu? Ovdje sam već nekih 14-15 godina. Počela sam s bavim folklorom amaterski, kao i većina. U Krasmancu sam igrala nekih 12 godina i onda sam na poziv tadašnjeg direktora došla. Ni ne znajući što tačno gde sam došla. A kako si ti uopšte se zainteresovala za folklor? Pa mama me natjerao, iskreno. Aha. Zezala su me deca kad sam bila u osnovnoj školi. Nosiš opajke, seljanka si, plakala sam, kazatila da odustane. Mama bila uporna, ja sam nastavila. Igrala sam u Abraševiću, u amaterskom društvu. I onda upored upisala i balicku i dođu hop. A to je znači prirodan put. Baletska, narodne igre, pa onda posle toga kolo, ukoliko si dovoljno dobar ili ima neka situacija. Pa da, dođuš na audiciju, pa sad. Dobro. Pa ćete objasniti u čemu se radi. Tipčić, pusti se u kojeno. Jedan je naskok, a ca je udarac. Ca. Naskok je ovo. Da. Da skiješ? Da. Kup se. Kup se radi kojeno ide gore. Ubim ritam. Ok. Čekaj, čekaj. Znači... To, majstore. Ok. Samo jedan ja ćemo raditi. Mogu 4 komada da zavežem za sad. Ajmo. Može. Kako ti si se približio? Ja vas ometam mnogo o ovome. Ne, ništa. Kako si ti uopšte došao do toga da se na kraju nađeš tu? Koji je tvoj put? Moj put je... Nagovoren sam da idem u baletsku srednju školu. Tu sam i zavoleo folklor, sve to, celu tu priču. San mi je bio da dođem u kolo. Taj san sam ostvario i... I sad si zaposlen? To sad sam zaposlen, da. Koliko ti trebalo da doguraš do tog zaposlenja? To je večito pitanje u Srbiji. Da li sam za stalno? Da, nisam. Da, znači, nisam. Treba više od 10 godina, sigura za stalno zaposlenje. Da, verovatno, možda i više. U svakom slučaju ovo je posao, kako god izgledalo ove ljudima, to malo čudno, nama je ovo posao. A koliko vežbate to dnevno? Dnevno nama je radno vreme 4 sata rada u sali i još 4 sata je predviđeno na nekom individualnom radu, pevačkom, kondicionom ili što god solističkom, što god je potrebno. Svaki dan? Svaki dan. Bitno je koljena da podineš gore. A da idem gore? Znači ovaj. Koljenima ideš gore, koljenima kada se ovako učeš. Kao na kupsevi, kao kupsevi. Aha. Ispustiš sreve, samo da se spustim. Ajde. Kako ti je prvi? Kako ti je prvi? Naskok na 10. Prvi ti je naskok, znači. Prvi ti je pa, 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 pa. To, to, to. Sve evo. Samo da vidimo da se nešto mučim. Tri, tri, i. Ra, pa, ra, pa, ra, pa. Ova institucija koja u stvari je nekada, je tako i osnovana u stvari da odlazi u svet i da predstavlja zemlju tadašnju, nekome drugome i to je na najbolji mogući način zato što je nekako univerzalno, nema nikakvu barijeru, jel, jezičku i svako može da razume muziku, pesmu. Jasne. Mi smo stvarno obišli, pa ja ne znam, još mi nije Južnu Ameriku, još nisam videla. I... Znači, bili smo u Kini, Japanu, u Americi, Australiji, Rusiji i ovde po Evropi i naravno i po Srbiji nije bilo puno koncerata. Ja uvijek kažem, ja sam folkloru zahvalna, zato što nisam dete bogatih roditelja. Ja nisam mogla sebi da priuštim da putujem, pogotovo 90. godina kad sam ušla, recimo da kažem u taj neki prvi ansambl kad počinješ da putuješ, ali sa folklorom stvarno. Hvala mu za sve. Koliko si ti dugo? Ovde sam već, evo još malo pa punoletstvo. 18 godina. Hvala. Čuo sam da ima gomila brakova nekih međusobnih. Da, pa upućeni smo jedni na drugi, ono. Toliko vremena turneje, ne znam, sve nas to spoji. Ona i tamo je moj suprug. A da, ima da baš rakova, ja mislim da ima. Pa Boga mi 10, možda i više. Pa dobro, znači, pored te plate i svega toga ima i drugi stvari koje vas vezuju. Kako da ne, kako da ne, jeste, jeste. Znači,
Tako je, mi imamo preko 12.000 komada ovaj, narodnih nošnji, odnosno elemenata, odnosno mi to sad zovemo kostima, jel, kad su na sceni. Mnogi datiraju s kraja 19. veka i tako dalje. I to u našim uslovima, stvarno nekad me zaboli ono srce, što to stvarno jesu neki muzejski primjerci koje mi se snalazimo, naravno, i čuvamo ih, jer to je ovaj, stvarno neka baština koja se više ne može da se nađe, recimo, na terenu. Međutim, evo, 70 godina nemamo zgradu, nemamo krov nad glavom, onda kada god se to potegne, onda nekako nismo mi prioritet i tako dalje. Međutim, možda je upravo sledeća godina, kada slavimo 70 godina, dobar povod da nama ova zemlja da adresu. Ne, brate, sam ovdje...